Svoje odradim.
Kako si zadovoljan organizacijom turnira? Da li sve pratiče kako je planirano? Da, dobro. Dobro. Sve je okej. Ponašanje? Dobro je, korektno. Devojčica, Srbija. Trenera. Korektno, sasvim korektno. Znači, to sve moji kolegi koji... Tako da nema pa igrači su dosta dobri. I kako si zadovoljan učinkom devojčice iz White Star? Dobro. Kako je to bilo juče? Bilo, znači, bilo je, bilo napeto, bilo je gusto. Protiv Tipsareći. Upravo to. Ali da, bit će bolje sledeće. Sve to sticanje nekog iskustva. Tako, tako je, tako je. Tako je da će biti sledeći put i bolje. Vidimo se uskoro ovde malo da snimimo treninge, vidim da je sve funkcioniše i u funkciji svi treni. Trudimo se. Hvala. Hvala. Rade i Slobodane, recite mi kako ste zadovoljni ovim finalom i uopšte nastupom na celom turniru, devojčica, evo, hoće prvo tira. Dobar dan. Za sada sam zadovoljan. Juče smo igrali sa ekipom domaćina, teže smo dobili nego što smo iskreno mislili. Ove danas finale za sada ide ne dobro po nas, nadamo se da će biti bolje. Tako je, Dubor je bio neizvestan. Guramo singl dalje, nadamo se da ćemo na kraju dobiti. Slobodane, ti? Ja sam zadovoljan, s obzirom da sam uz tu mlađu generaciju i ovaj proces učenja njima je potrebno ovako nešto kao ekipno prvenstvo, da će da nauče te stvari, kao sad Dubor, mislim, oni nemaju te situacije inače i ne znaju da igraju. Naravno, mislim, tako da. I ovde navijaju za svoje saigračice, nekako da, sve drugače. Da, ekipno prvenstvo se igra pod većim pritiskom, onda im je kasnije lakše na turniru da prevaziđu taj neki pritisak. Jel pamtite vi, vas dvojica, ekipno prvenstvo kad ste igrali, trenirali? Tako je. To ima neku posebnu značaj? Tako je, i nekako je mnogo veći značaj ranije imalo to ekipno prvenstvo. Nego danas i, nažalost, evo, cijelog Beograda samo pet klubova je prijavilo ekipe i to je ogromna razlika u odnosu na ranije. Svi smo jedva čekali da igramo ekipno prvenstvo i svaki klub je težio ka tome da pravi ekipu u svim uzrastima. Da, to, eto, da, treba da se primeti, nadam se da će nekako da se promeni, neće baš samo. Ali da ćemo mora postepeno da se prvo popune klubovi, pa se mora klubski da se radi i onda... Da, uloga klubova da bude sve klubova i onda da igramo i ekip. U saradnji sa Savezom, naravno. Deca koja ne igraju ekip nam, mislim, kako da budu igrači. Ja znam da Savez, da, i pomaže sad i finansijski da se to održi, ali dobro, opet, nema ni previše dece. I mi smo igrali uvek, ono, 6-3, 6 singla, 3 dubla, 4-1, nikad nije bilo par, sad je malo, brojimo gemove, ali... Sve je manje, da. Mislim da je... Svega je manje. Pa ne zbog toga, nego mislim da veći takmičarski značaj ima kad je neparni broj mečeva. Jer onda, na primjer, u tom poslednjem meču skupe se svi pa navijaju, ovako sad ja sabiram plus minus. I tako. Da, to je sa tema za razmišljanje. Da, za neko narodno periodu. Za decu svakako znači. Znači, obe ekipe su se kvalifikovale za državne etape. Po propozicijama. Srećno onda i sada u ovom meču i u septembru. Hvala.